Ali onda, pošto sam ja priređivao ovaj dnevnik ovoga, dnevnik Veselina Šljivančina, mi smo ovoj braći, ovoj prava prezimišljiva, tatina, tada da smo Šljivančina. Mi prema babama dobijamo ova lijepa kao bula, bila, pa su bulići. Kekeri po keki i tako da ne pričam. I onda kad sam čitao, to je, 90-ina nema u onoj knjizi. E to je strašno za otkrivanje i nas i ovih drugih tamo. Tu smo nisam spratio Milošević, Gotovina, dva Albanca, neki koji su bili, Lima i tako neki koji su bili. To su strašne stvari, kad čitaš tamo. Gde su oni, sem Albanaca koji nisu hteli, a kada je došao Haradinaj, naredio im je da mora da govori srpski. Mislim, znaš, no. To kaže kao raspirivanje Jugoslovenstva. Sinoć slušam na televiziji o tim prezimenima, šta je sve na ići bilo, Gotovine su samo Srbi, koji su prešli. Jes, to je ta Hercegovina. Da, da, da. Pa skaži, ima taj popis, ove stari, Austro-Ugarski, 840, ne znam koje, Dalmacija, 70% Srbi, pravoslavne, katoličke, Italijani, dvocifreni, a ovo je Hrvatski, Hrvati su ovaj deo, Slavonije i deo Vojvodine. I kako je to sve ta politika Vatikana i ostalo, kako su ih prebacili. Ja sećam, sad bio sam pre 5 godina nešto u manastiru Krka, radio sam. Tada je bio Nikodim, sadašnji vladika, bio je iguman. I ono je priča, kada imaš, kaže, selo Bulići, onda sve su Srbi bili, kaže, sad su uglavnom prešli. Sad nema smisla zbog jednog čoveka da kažem koji je prešao, kako mu je prezime, reći ti posle misli. Vanja, evo, hteo bih da vas zamolim samo za to da nam kažete na kraju da li ima neka, da kažemo, ličnost koja je, da kažemo, kad su biseri u pitanju, da vas je toliko šokirala da, što bi narod rekao, niste mogli da dođete sebi. Žene, priča žena. Prvo, one su bile svaka možda 20 žene. Kad dođu u emisiju takvu, tog tipa, dakle, kad dođe žena prostitutka, narkomanka, naravno ne samo ona, jel? A kad već dođeš tako obeležen, a došao si u takvu emisiju, nema skrivanja. Ne možete kaži, znate, ja sam malo prostitutka. A nije bitno da li ona prostitutka, ne znaš što je postala prostitutka. Mene nevjerojatno priča jedna ženi, ona je bila poručnik u vojsci našoj iz Slovenije, pa se ovde ražalovali, da li je bila našoviti brak, ne mogu više se setim. Ima devojčicu 7 godina i kako preživi, išla je na splavove uveče, šta će u Beogradu, nikog ne poznaje, i videla je striptise cepa na splavu naš. I ona odluči šta će, dete spava u jednoj prostoriji tamo, i ono kada je rekla da vojno lice gazdi padne na pamet, bilo bi dobro, kaže, da ti dolaziš u svoju uniformu i da se skidaš. Kaže, to su ludila bila tamo, čapa čupanje uniforme, sad to čupanje uniforme može na 100 načina ove da se objasni. Ali to, ja sam u šoku bio. A najveći šok sa ženom koja je imala sina dobrovoljica na Sarajevskom ratištu, koja je tamo poginuo, bio se oženio, imao već dete, i majka, kao supruga je poznala Leš, naš sakradnjen je, i njegovo ime. Majka sumnja sve vreme da je ovaj. Znači, ona je bila, ona se zove Dijana Đukić. Znači, ona je bila kod mene 2 puta, to je misli, 10 godina pre toga, i došla i zašto sumnja priča. Zašto sumnje, ona se borila i preko Crvene krsta i ostalog utvrdila da to nije. I posle toga bilo kod mene emisiji i kako je utvrdila. Sad šok iz prve emisije, šok